Šta je lakše od kad imaš dokumente? Mnogo lakše. Jel da? Mnogo. Znači, zaštićen si i od policije, imaš i knjižicu, možeš da se lečiš. Znači, kad nemaš knjižicu, odeš kod lekara, oni te već odmah ili da platiš ili neće da te gledaju. Osobe koje nemaju lična dokumenta, poput uverenja o državljanstvu, izvoda iz matične knjige rođenih, lične karte, zdravstvene knjižice, su nevidljive za državu. Oni ne mogu da ostvare svoje osnovna prava. To ih čini politički i ekonomski marginalizovanim i podložnim diskriminaciji, eksploataciji i zlostavljanju. Izmenjeni su relevantni propisi, uveden je nov pojednostavljen postupak za upis u matičnu knjigu rođenih, ukinute su administrativne takse i animirana je posebno osetljiva romska populacija. Senzitivisani su i obučeni službenici koji dolaze u dodir sa licima koje su u riziku od apatridije. Tako smo u toku prošle i ove godine obučili preko 400 službenika. Obrazovanje je meni donelo brojne mogućnosti, prvenstveno da se socijalizujem, da upoznam moje vršnjake. Da nekako izađem iz okvira svoje zajednice, zatim sam proširio svoje vidike, stekao dobre kontakte i tokom studiranja. Da imam pravo na izbor, da ne moram da trpim, da mogu da zarađujem sama svoj dinar, da budem uspešna, mlada, samostalna žena, primer mlađoj braći i sestri. Mi i dalje nastavljamo sa aktivnostima kako bi preostala lica koja nisu upisana u matičnu knjigu rođenih ostvarila to svoje pravo. Na tebi je. Uzmi dokumenta, učini prvi korak.